Ja sam Slaviša Kovilović iz Badovinaca, trenutno živim i radim u Beču. Ovde sam drugi put na protestima ovim. Jedan sam od organizatora, anonimno, prvih protesta. Ovde sam da podržim naše građane, da se ovo jednom zlo uništi u Srbiji, da jednom normalno živimo i da se građanima opštine Bogatić izvinim, jer sam učesnik 5. oktobra onih promena koje su građani očekivali, koje nisu došle. 6. oktobar nam nikad nije osvanuo. I eto, mislim da i ove paljevine sad uopšte, ove paljevine u opštini Bogatić, da nije ništa slučajno zapalilo se. Vidimo da u celoj Evropi gori, vrućine su, ali ovo nam je sve sumnjivo. Mislim da, moje mišljenje, da opština iza ovoga ne stoji, da stoji neki pojedinac koga opština, policija mora da pronađe. Jer ljudi se guše ovde 7, 8, 10 dana već u Bogatiću, nezadovoljni. Vidim na mrežama društvenih, non stop pišu o tome. Samo mi žao što ovde nije danas 2000 ljudi da pokaže neki revolt, da se i ova vlast malo u opštini Bogatić dozove pameti, da mora da stane na stranu naroda, ne na stranu gore režima, nego da bude baš narodna vlast. No comment. Hvala lepo. Zorović Milan, sela Klajen, ovde sam protiv nasilja. Pozivam da sledeći petak da nas bude više. Pozivam poljoprivrednike po pitanju ovog zakona koje je država usvojila i vlada, da izađemo sutra svi zajedno na gazelu i da blokiramo jednu protestnu notu, da nas bude što više, da nam ne oduzimaju dedovim, jer i mi smo je dobili u nasleđe da i mi našim potomcima ostavimo, a ne da se raseljavamo.